Za mene ravnopravnost znači pravo na obrazovanje, pravo na zaposlenje. Čula sam za dečije brakove. Dečiji brakovi treba da se iskorene zato što deca nisu spremna za brak. Deca treba da imaju detinjstvo, treba da se školuju. A za brak ima vremena. Moja budućnost treba da bude u mojim rukama.